Nemojte rupe, ti jasno. Nemoj se mi pije, pa ćeš pater zoviti. Molim? Ćeš pater zoviti, sam i do meni. Sam i do njeni, sve ćeš pomacati. Molim? I tebe i kolegu. Radi se samo. Neću, ne možeš mi ništa. Nemaš mi. Ništa mi ne možeš, pipri me, zgaći te. Šta ćeš zgaći? Odmah ću te zgaći. Hajde probaj. Pipri me samo, aj pipri me. Hajde dirni me. Hajde dirni me, zgaći te, daj što ću gaziti. Na cepću ćeš jesti. Dok ti ne dođe ovi šlupce, ti pomognu, zgazim te ovdje. Vidite, zgazim te, ugaziš, ti ima na cepću se ješ. Nis mi lijepi da te snimam. Nis mi lijepi da te snimam. Samo snim. Ja jedva čekam da mi neko od vas komunalaca dodine, jedva čekam, danima. Idite, majko, idite. Idite, ženo. Idite, samo nemojte njima pričati, to su šlupci, idite. Samo se sklonite, to su šlupci, sklonite se. Jebo ih kući, što su šulci, ne znam naroda preživi. Če ti kažem, ja ako radi nelegalno, da smiješ da mu priđeš. Idite, majko, slonite se. Po čemu da ih, zašto da pustite, idete? Pustite, pustite. Da vas je zufa, trol, slonite se. Dobit će bat, ne smije da zdjeli, slonite se. Noće da mi u tu, pustite. Oni će dobati na, sad ne zvipne. Pa ja ih čekam.